do kraja. Sad. Zemi ambijent. Doći od izmene kakvanaca. Da će ući na valo. Ne, lošije. Garba Kosta također na paketu. Šta s njima? Na Lara može neko da igra. Da, Kešer može potrci. Da vidimo. Šta će raditi Španci? Da li će praviti faul ili igrati odbranu? Ajde vidimo. Računaju da će im ostati 1 sekund. Daj ga sad, ljubite! I magiste to viram! 16 sekundi do kraja. Kogod da da. Do kraja iskoristiti ovo vreme. Vlado. Vlado. Nek ide na trojku. Ne, još ništa. Dugo je. Ima do kraja. Ivica, daće, Sale. Evo je! Bravo! Majstore! Jebate! Bravo! Srbine! Gledamo. Glede sa 10 mojčara, krojih bre! Preko Josep! Pap! Miloše, Srbine! Miloše, Bravo, Srbine!